3 sata posle upotrebe Viagre. 108 otkucaja, 166 sa 91. Pa dobro. Malo rizikuje. Ha, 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 ha. Zdravo, veliki pozdrav. Kad čovjek dođe u neke godine, mora da prizna sam sebi, a i drugima, da je mator za ovakvu vrstu sporta. I zato molim sve ljude koji su čuli da postoje žene koje veruju u platonsku ljubav, da me obaveste o tome ili da me spoje sa takvom dragom meni unapred osobom. Toliko o tome i spasite život jednom ravnozemljašu.